Pa skoro, hvala Radice, da bih mogla da kažem, džaba si dolazio, ali nije, bit će okej, ima on svoju funkciju i tekako. Uskoro ćemo i da okitimo studio, ali pre toga da vam skrenemo pažnju da ako vama treba nešto za kitanje kuće ili opremu, ili neki dobar poklon za slavu, evo sutra je već slava, Sveti Vrači, pa onda Đurđic u četvrtak, to je recimo slava studija B, pa onda ide Aranđelovdan, ide i period nekih različitih, lepih, intimnih događaja kao što je proslava Nove godine pa onda Božić. Idealni pokloni su u Home Plusu, to je bivši Eurosalon. Emilija Stojković nam je opet ulepšala studiju. Dobro jutro. Hvala što si tu. On je samo došao kao prethodnica, jel? Jeste, kao najava za novogodišnji program koji će biti fenomenalan. E, odlično. U ovom trenutku veliki kućni sajam i imate još ukupno 10 dana da izaberete šta na primer, Emilija? Toliko toga. 3000 artikala na popusu. To je najbolja ponuda ikada do 23. novembra. U pitanju je veliki kućni sajam u Home Plusu. Vi znate da postojimo na dve lokacije, odnosno tri lokacije u Beogradu, na Beogradskom sajmu, na trećem spratu tržnog centra Ušće i u Zemun parku. Naravno, možete se pogledati na sajtu homeplus.rs. Ali point je sledeća. 3000 artikala na popusu do 60%, 100 renomiranih brendova. Ja sam donala samo neke od njih. Dakle, prosto nisam mogla da... Ne mogu da stignem da prikažem. A 3000 stotinak je u našem studiju. A imamo mogućnosti kupovine na 24 rate bez kamate, na namešte, rasvetu, tepih i zavest. Znači sve to do 23. novembra. Lepa stvar je što kad dođete u Home Plus u ovom periodu, možete da pijete kaficu, jedete vafle, imamo promocije, degustacije i poklone uz kupovinu. Jako je lepo iskustvo pored fantastičnih popusta. Neke stvari koje sam donela jeste ovo kolekcija. Ona je nova u pitanju Home Premium kolekcija i zaista je fenomenalan poklon. To je za njega i nju. Dakle, imamo u sivoj boji, u pitanju je Bade Mantil, u istom dezenu peškir, inače jako kvalitetan peškir od pamuka, 400 gramski, što je jako visok kvalitet paškira. Ima zaista odličan, 725% popusta, znači 500 dinara je ovaj peškir, ali pogledajte koliki je. Ovo je visok kvalitet peškira. Vidi se, da, to je onaj debeli pravi šotir. Također od peškira imamo naravno i peškire sa bambusovim vlaknima. Oni sadrže 40% bambus. U čemu je prednost? Bambus je nekako. Jeste. Bambus upija 3 puta bolje od pamuka. Njegove vlakne su antibakterijska, antistatička. I osim što će vam, kako da kažem, što će biti bolji za higijenu, neće se mir zadržavati na peškiru koji se inače može zadržati. To je mnogo čest problem. Ali upija fenomenalno i to je jedno najbolji najviše kvaliteta peškira. Eto, tako da imamo to. Peškiri, Bade Mantili. Da, ali da pređemo na kuhinju. Jeste, kuhinja, dakle, vreme je slava, priprema, što darovanja, što pripreme vašeg sobstvenih slava, šolice za kafu. Espresso. Divne su. Toliko je lep porcelan. Da, po ceni... Tanak, divan. Koliko su ove šoljice? Po ceni od... 1999, je tako? 2000 dinara. Divan. 6 šoljica za kafu. To je jako lep poklon za svakog domaćina. Ajmo nešto super jeftin. Ovo je garantovano najjeftinije u gradu. Jeste, to je vrhunski porcelan i mi se zaista ponosimo. Imamo i servis za ručavanje za 2000 dinara. Zapravo 1950 dinara za 6 osoba. Ja ga nisam sada donela, ali to je zaista fantastično. Prošli put smo ga pokazali. Najjeftinije čaše u gradu, na primjer. 49 dinara. Komad je 49 dinara? 49 dinara. A to je kao što su nekad bile čaše, onako teške, solidne? Teške, prave, prosto vidi se da je kvalitet pa jeste i u ruci se osjeća težina. 49 dinara jedna čaša. Čaše za vino su 699 dinara, 4 čaše za vino. To je takođe... Ja smatram najbolja ponuda u gradu. Sigurno. I mnogo skupo izgledaju. Dakle, ako nekome kupite poklon, gledajte da nije gledao Studio B, ne znam pravu cenu. A je malo za kuvanje. Ovo je nešto sasvim novo. U pitanju kolekcije Tofala zove se Ingenio, znači genijalno. U pitanju je set koji možete kupovati zasebno, ali cake u tome što štedite prostor time što imate odvojenu držku. Možete i nju kupiti zasebno, koja uhvati šerpicu i možete prebacivati, znači koristite je da kuvate i onda možete da je prebacite na bilo koju drugu. Dakle, drška se premešta. Premešta se, štedite prostor, ovo možete koristiti i za serviranje.
U pitanju je teflon, ovo je jako dobar kvalitet, teflon, tako je, ali je vrlo, vrlo praktično, mislim da svaka domaćica zna. Ajmo još jednu demonstraciju, kako radi, mobilna drška. Da, lako, klik, savršeno, klik i onda, Nine, bilo koju premještate, to još nismo vidjeli. Još jedni klik uhvatite sljedeće. Ono je lonac samo? Ja, Express lonac, to je najbolja. Najbolja stvar na svijetu. Najbolja stvar na svijetu, brand je Fakelman, trenutno na 2999 dinara. On ima 9,5 litara. To je jako velika količina i to je jedno od zaista najboljih ponuda. I kad se probudite, lepo ručate, sve spremite, popijete, onda je vreme za spavanje. Sad će Emilija da vam pokaže kako izgledaju neke super ekskluzivne posteljine. Marie Claire je recimo jako dobar svetski brend. Sada na popustu 5000 dinara. Marie Claire je odličan brend. Zatim, posteljina našeg brenda Home Plus se može kupiti za 2000 dinara za bračni krevet. To je neprevaziđen pol. Imamo je u dve boje, u kremi i u tamno-sivoj. Isto tako, jastuk Home se može kupiti za 499 dinara. To će da bude poklon. Za osobu koja se prva javi na 361-2111, ovaj jastuk bit će vaš, ali morat ćete da se malo čujete s nama i da odgovorite na jedno jednostavno pitanje. Mislim, skoro da, kako bih vam rekla, šta god da kupite, dobijete toliko jeftino da vam se mnogo isplati, ali poklon je poklon i ovo će biti dodatno zadovoljstvo. Brzo, 3, 6, 1, 2, 1, 1, 1. Kako li izgleda vaš stan živo? Me zanima sa ovolikim izborom stvari koje imate. Prepun je Home proizvoda, da. Prosto sam usuđena da siđem doma na odelenje jer uvijek sad nešto kupim. Dobro. Dakle, 3, 6, 1, 2, 1, 1, 1 za prvo gledalce ili gledateljku, ali pričamo, postavljamo jedno nagradno pitanje. 3000 proizvoda do 23. veliki kućni sajam u Home Plusu na 3 mjesta u Beogradu i isto važi naravno i za celu Srbiju, da? Isporučujemo za celu Srbiju. Ok, a imate radnje u drugim gradovima. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako se zovete? Sida. Prezime imate? Imam Sida Doljević. Dobro. Da li znate gde se nalazi neki Home Plus salon, odnosno rovna kuća, bilo gde nam recite, to je bilo Eurosalon. Najveća prodavnica, svaka čast. Jastuk je vaš. Da, hvala. Za lepe snove. I da ustanete na vreme da gledate Studio B. Hvala vam mnogo, Sido. Pozdrav. Preuzimete nagradu na 21. spratu Beograđanke. Emilija, hvala. Vidimo se još do 23. Kući sam. Još 10 dana za najbolje stvari za kuću. I tu je naravno i tehnika i nameštaj u Home Plus. Srpska firma, to nam je važno. Kupujemo domaće. Ostanite tu. Dobar dan.